Pozdrav ljudi, evo ispred nas jedna zanimljiva kreacija. Ne znam na šta vama ovo liči, ali ovi ubiše s nekim bušenjem Lazar XXL wannabe. Ovo vidlo lima nije, znači gore na vrhu ima neke verovatno razdužene neve ili ko zna šta je ideja bila uopšte s ovim. Da li je ovo nešto iz 99. preostalo pa se evo sad pojavilo ničim izazvano ovdje. Točkovi su, pa šta znam, ovo je verovatno ili od nekog FAP-a ili od ovih 130 ki, 150 ki, znam čega li već. Ali ovako zanimljivo, 5 osovina, pa tek da ne liči ni na šta. Gore ima kao 3 neve koje nažalost ako pogledamo ovdje pozadi nemaju svoju osnovnu stvar, a to je booster na kraju i mislim generalno rakete su unutra šuplje, nema ništa, prazno. Kao što se može vidjeti, prazno je unutra, nema ništa. E sad, a ovo dole je tek posebna priča, znači ovo je sve neki pleksiglas, nešto, evo vidi. Kad ga čukneš nema ništa. Kreacija je vrlo zanimljiva, ne znam ko je ovo pravio i što je pravio, ali vrlo zanimljivo izgleda. Mislim za sve koji inače dobro poznaju sistem neva, ima u načelu 4 rakete, ovdje imamo 3 rakete, tako da ja ne znam šta je uopšte bila ideja sa ovim vozilom, ali je smešno za medalju. Evo ima i kanticu za gorivo, samo nema motor. Ima i LED svetlo. Ovo su neke puškarnice koje liče na Milošu i Lazaru, ali mislim sve ovo na nešto liči, ali nije ništa. Mislim, vozilo generalno čudno stoji, ne znam ni kako su ga dovukli do ovde, bože me sačuvaj. Krajnje smešno, ali bitno da on ovdje ima neke ledove, to bez ledova ništa. Možda je pravljeno kao fora za neku, ne znam, neki film, ko zna šta mislim. Pogledajte kako ovo izgleda, ovo je katastrofa za gledati. Evo gledaj ga. Znači dole usko, gore široko, ko neka ajkula čekićara. Ajde kao gornji deo malo i liči na Lazara, ali ovo dole, bože me sačuvaj. Evo malo da bacimo pogled. Ima gore i mitraljezi. Ne znam koji je ovo prečnik mitraljeza. Ništa, ajde, idem da se popnem gore, da uđem malo u ovo čudo, da im na što ovo liči iznutra, pošto može da se popne, ali ne mogu sa ovim telefonom i ovo, znači, baš nije zgodno. Bože, majko, šklopoci. Evo me, popeo se ja. Aj sad da vidimo ove neve iznutra. Nema šuplja, prazna, nema ništa. Ko što malo pre rekao. A ne znam šta je ovo ovde. Ali ljudi, ovo ima i volan i sve. Vidi. Pa ovo može da se vozi. Čuče, ovo ima i motori. Mislim, čekaj samo sekund da otvorimo. Opa. Vidi. Pa to izgleda i neki motor ima dobro. O, burazeri. Katastrofa. Da, ovo je definitivno napravljeno od neke, pa ne znam, da li je od 130 ili od čega li je ovo napravljeno. Nešto sam davno bio u vojsci, više se i ne sjećam. Ali krajnje je zanimljivo, vidi.
imaš otvor da voziš kao u Milošu i Lazaru, to jest ne u Milošu, nego u Lazaru, izvinjavam se. Imaš i suvozačko mesto. Au, brate, šta je? Evo ovdje kutija, ovo mora da je dubs, I evo, molim vas, bez greške, da ne budu i dimne bombe zaboravljene. Znači, show. Da, evo, ako nekoga zanima, ovo se nalazi ispred stadiona Crvene zvezde, ova cijela budalaština, pa ako hoće može da dođe da pogleda i lično. Mislim, iskreno meni je ovo bilo krajnje simpatično, a ovdje malo ispod imamo jedan T55 ovako, koji je isto dovežen, ne znam iz kojih razloga, ali vjerovatno iz istih kao i ovo drugo vozilo na kom sam se ja sad popeo. Vište, T55 izgleda odlično, bukvalno ovo kao da je iz nekog muzeja doteran, samo su ga malo izlepili ovim zvezdaškim simbolima. Tako da partizanovci, žao mi je, možda i vi da nabavite nešto ovog tipa. I šta ide, idem ja da siđem dole i da malo obiđem ovaj T55 kad sam već tu. Evo ga T55, što ima deblo za ne daj Bože ako zatreba negdje da se nešto prepreči. Doduše fale ovi dodatni tankovi za gorivo ovdje pozadi, ali šta ćemo gorivo, brate, to nije ovako, ne može da ide. Mada mi nisu jasni ovi tankovi za gorivo, ovako koji stoje vrlo izloženi, mislim, to je definitivno mana ovog tenka. Da imaš tank za gorivo koji je izložen otvorenoj vatri. Mislim, to je stvarno mnogo glupo rešenje, generalno. Ali dobro, T55 ovako, kao što smo vidjeli gore sa onog vozila, izgleda dobro, lepo očuvan primjerak, vidi se po njemu da je od negde uzet, sad pitanje je odakle i zašto i kako su oba ova vozila završila ovde, ali bože moj, neko zna zašto je to tako. Evo malo da obiđemo tenkić sa sve ovim simbolima, ovako dole kao malo iz rata naš, šarali ga Crvena zvezda do pobede. Mislim, tenk je evidentno u zvezdaškim bojama, tako da šta da radimo. Oni su ga i doveli ovde, vjerojatno kao malo neka podrška ove ekipi. Ovde se neki potpisivali, pitaj Boga šta su radili. Eto ljudi, nadam se da vam se dopao ovaj zanimljiv klip. O, vidi što je ulje, bato na izduvu. Nema greške, ko zna, možda ovaj i pali. Ne znam, nisam baš siguran, ali vidim da ima lepe ostatke ulja na izduvu. A koji tank nema? Ništa ljudi, hvala vam na gledanju. Nadam se da vam se dopala ova zanimljiva epizoda sa ovim zanimljivim vozilima. Jer ovo je stvarno nešto bilo što je moralo da se snimi, jer ovako neka glupost kao ova što je sad ispred mene se baš retko viđa. Ali dobro, T55 je malo izvadio stvar i na nešto ozbiljnije. Ništa ljudi, vidimo se u narednom klipu. Pozdrav od mene i ćao!